Pitanje, ajde, pošto ti je Branko bio gost, a ja sam snimao toliko dugo sa Brankom. Kako ti je mišljenje o Branku? Nakon što je pojeo pauk. Mišljenje o Branku? Branko je jedan momak koji još uvijek nije shvaćen onako od strane starije publike. Dečko ima preteranu energiju koja kipti iz njega. Mislim da ima neka šizofrena cepanja, ali to je opet nešto drugo. I mnogo pozitivan lik koji mi se jako dopao. Sviđa mi se kad blejim sa njim, sviđa mi se što je otvoren, što može da primi šalu na svoj račun, što može da iskomunicira s tobom i što se tiče posla i svega. Jedan veliki profesionalac, ako si snimao, znaš sigurno. Voli svaka stavka da bude na svom mestu. Jedina stavka koja mi se ne sviđa kod njega jeste što piše sa otvorenim vratima. I piša u lavabo. To ne znam, to još nisam video. Nismo dovoljno sarađivali. To ti je ciganska posla, jebi. Lik piše u klubu, lik okej. Ti znaš da smo mi otišli na prvu, brate, televiziju? Ne znam da ti to priča u videu, nije ni bitno. Znaš kako, niko nije znao da je on romske nacionalnosti, znaš. I ja sam bio pozvan od strane prve da gostujem nešto vezano za TikTok, nemam pojma ni ja. A to je bila neka heavy tema, zar ne? Neka heavy tema, da, nešto kao neko dete... Neko dete radilo challenge neki. Neki challenge, nešto se desilo, ne mogu se tačno se setim, ali uglavnom da pričamo na tu temu kao ozbiljnu temu, znaš. I on me zamolio, kao molim te, Andrija, kao moraš da dođeš, moraš da mi središ da idem ja s tom, znaš, kao da pričamo o tome. I kao plan je bio da on prizna, brate, na televiziji da kaže kao je, ovako pogleda u kameru i kao je, ja sam cigan, razumeš? I rekao, ajde, dobra ideja, bit će valjda. Brate, ja se sećam toga, to je bilo toliko smešno, brate. Brate, i mi sad, došli smo tamo, mi pričamo o neku ozbiljnu temu, znaš, baš ozbiljno, naša atmosfera u studiju. Znaš, neko dete se fazom povredilo. Da, atmosfera u studiju, brate, mrtva atmosfera, razumeš, jedu te. I on, kao, i ja imam kao nešto da kažem, kao, može kameru u mene. I ovako kameru u njega i on ovako. Random sam. Ovo kreće se smeje, ja svi do snimak. On umire u sebi po crvena. Ovo što kažem kao C-reč, što kažem kao cigani, to ovo što nije imaš pes, dobro imaš pes. Ne moraš da se vadiš, ajde znači, vamo. Kao, ja sam cigan. Sad studiju, mi smo, to je 150 minuta misli, sad zamisli voditelj Miloš, brate, znaš on je Miloš Naučarim. Sigurno, nije ni bitno. Nebitno. Brate, lik prebledeo. Lik prebledeo, brate. Uživo emisija. Uživo emisija, brate, uživo prenos, brate, uživo prenos. I on kao, ovako, znači, vidio sam a ja crveno ovako držim se, brate, razumeš, ovako, brate. I Miloš, aha, pa dobro, možemo kao da nastavimo, molim, brate. A što biste, još ste ga pokopali, rekli ste, mi smo mislili da otpevamo nešto nakon toga. Da, mi smo mislili da otpevamo i mi krenuli da pevamo Devita, brate, razumeš? Šta ste uradili debili? Ne. Ali, i to je baš otišao varo, sećam se, mi smo tada se probili na TikToku i sve. I fazon na Instagramu, fazon 200.000, 300.000, nešto bolesno, brate, naš šerovi, 10.000 šerova, nešto bolesno. Ljudi nisu verovali, onako, nije taman dečko, razumeš, nije uopšte ne da je taj... Da. Nije seljačina, razumeš, lepo je odgojen skroz, nije stereotip, nego skroz normalan dečko i baš lud lik, tako da... Ludi, da, baš što se tiče reakcija posle našeg snimka, baš bilo komentara za njega. A podelio mišljenje, čitao sam komentare, neki kao, super dečko, neki kao, šta je? Neko konta, neko ne konta, mlađa publika ga je, zna ga i prihvatila ga je, ali tipa starija publika, baš onako... To je onako humor koji nije za svakoga. Nije. Da, i moraš da shvatiš samu priču da je ovo sve show biznis. I mi sad ovde sedimo zato što smo se dogovorili, pre toga čuli, ima neka pozadina između mene, između vas. Tako je. Svako ima neki svoj lik, ako možemo da kažem, koji prezentuje da li sebe, da li druge, da li hranu, ovo, ono. I moraju ljudi da skontaju da se ovo snima, pa kasnije prezentuje njima. To ti je kao u filmu kad gledaš da neko radi neke loše stvari, niko ne osuđuje njega, to je film. Da. Znaš, i ovo je neka vrsta filma, samo što u drugačoj formi. Mi od ovoga živimo, mi gledamo da prvenstveno vas zainteresujemo, da gledate ovo sve što gledate i ne treba da gledate to sa neke negativne strane, u smislu da osuđujete nekoga, znači ne znate nas privatno. Privatno je možda neko doktor nauka, a prezentuje se kao poludebil ili kontra, znači prosto neko se prezentuje super svetlo, a debil je sa strane. Tako da gledajte to što vam se prezentuje, imate svoje mišljenje, treba to ceniti, ali ne treba nešto duboko zalaziti u to sve, jer ovo je sve snimljeno preko kamere i to je to. Bro, lepo rečeno. Top, brat.